Šta se igra kod tebe? Za... Vodovod Obrtnička škola. Za? Da. Za? Za petom jesam. A za petom, ovdje, jel? Da. Snimat? Mhm. Evo sad, ovaj će završit. Thank you.
Berto, i oni igraju za pet. Yes.
Thank you.
Mario, sad te... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vlada na nama. Moraš početi još mišljati. Nemoj se opet reći se poručiti opet na nam zavrdu oko sve, a ti da se od njega, da se ti sada se od spetra na isto nešto. Ili da ti sviši nekog u kodinu sviši, da ti vidiš i u drugu. Evo, je samo problem. Evo, ste te tri elementa. Probaj ga je koliko. Ne.
Malo,
Isto je crna gore. Jesi on to? Jes. Iza, bilo si. Ja kažem, ti da je ovo što znači da mi se, ja kažem, a, ono sve, ne znam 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 sve